Posle Kraljeva, Aleksinca, Merošine, Niša, Lajkovca, Valjeva, danas smo ovde na Dorćolu. Danas smo u Beogradu. Veliko mi je zadovoljstvo da vam poželim dobrodošlicu na konvenciju Ujedinjene Srbije. Vanvremenski Duško Radović je u jednoj od svojih genijalnih misli rekao: Beograd je opet ogrejalo sunce, jer niko drugi nije hteo. Danas baš i nema sunca, ali sa nama su ljudi koji su odlučili da se ujedine i vrate svetlo u Beograd, ali u sve naše gradove. Sa nama su ljudi koji garantuju promenu iz korena. Ti ljudi okupljeni u najvećoj opozicionoj grupaciji u ovom veku napravili su listu Ujedinjeni za pobedu Srbije. I ja ću sada predstaviti buduće poslanike koji su se obavezali da Skupštinu Srbije vrate narodu. Molim vas da pozdravite Stefana Ninića, Arletu Ajdić-Lončar, Maju Milenković, Aleksandra Tošića, profesora doktora Žarka Trebješanina, Draganu Ćosović, Draganu Siriđanski, pardon, na Dragana Siriđanski, na pobedničkoj listi u Beogradu su još i Nina Stojaković. Ana Jević. Fidanka Jelača. Vesna Đorđević. Sanja Kolešan. Srboljub Antić. Mirjana Rašević. Žarko Ristić. Mirjana Rašević. Dušan Dinčić. Ferida Čustović. Igor Radošević. Ana Stevanović. Milorad Bjedov. Peđa Mitrović. Da će posle 3. aprila biti promena, i to promena iz korena, garantuju Dragan Đilas, Dušan Nikezić,
Vladimir Pešić. Olivera Lazović. Slobodan Prvanović. Tanja Pašić. Vladimir Gajić. Natan Albahari. Miodrag Gavrilović. Marina Lipovac-Stanasković. Pavle Grbović. Slavica Radovanović. Sa nama je i sindikalac Željko Veselinović. Novinarka Tatjana Manojlović. Kao i profesori univerziteta, profesor dr. Branimir Jovančićević. Vladimir Obradović. I Vladeta Janković. Njegova krvava košulja je postala simbol otpora ovom režimu. Zato poseban aplauz molim za Borka Stefanovića. Gde je Borka? On je uvek sa nama. Sa juga Srbije dolazi nam čovek koji se već godinama bori protiv sistema koji vlada mrakom i strahom. Mrak je rasterivao istinom, a strah ličnim primerom. Molim vas da pozdravite Mikija Aleksića. Kaže ti kad treba i da kažem nešto, pa da iskoristim priliku. Dragi prijatelji, dame i gospodo, zaista je velika čast biti među ovakvim ljudima, među vama koji ste danas ovde na Novom mestu. Veliki broj ljudi odavde poznajem, znam njihove sposobnosti, znam njihove kvalitete, znam njihova znanja, znam njihove veštine i znam da će sigurno biti spremni da posle pobede 3. aprila vode Srbiju pravim putem, onim kojim je Srbija trebala da ide mnogo ranije. I ja želim da zajedno pobedimo i da od 3. aprila povedemo Srbiju pravim putem. Dolazeći, pošto sam iz Trstenika stigao danas, nisam baš sa juga Srbije, centralne Srbije sam, da ispravim tiku. Dolazeći, gledao sam ove bilborde. Jedni su samo bilbordi, jedne stranke. I na njima se vide vama dobro poznati lekari, glumci, profesori, sportisti. Onda sam imao dve dileme. Prva mi je pitanje zašto su ti ljudi pristali tu da budu, jer siguran sam da i oni znaju sve ono što znamo mi koji smo danas ovde, o tome kako je danas stanje u Srbiji i kako se živi. Ja sam sebi odgovorio, možda ćete se složiti sa mnom, oni su zarad opšteg interesa izabrali ličnu korist. Svaki tamo je
isključivo zbog lične koristi. Drugi utisak je zašto nema onih koji vode Srbiju 10 godina na bilbordima. Nema Ane Brnavić, nema Nebojše Stefanovića, nema Aleksandra Vulina, nema Nedimovića, nema, ne znam, Marijana Rističevića, nema Maje Gojković, nema tih velikana srpske vlasti koji 10 godina ovde odlučuju o životu i smrti maltene. Pa nema i zato što se kriju, i zato što se stide sami sebe, i zato što su i oni svesni da su uzeli da rade nešto što im ne pripada, jer ne rade to najbolji, nego rade najgori. I to mora da se promeni 3. aprila. I ovi ljudi su garancija da se to više neće dogoditi. Najveći kapital i bogatstvo jednog društva su ljudi. Ljudi su ti koji grade i ljudi su ti koji razgrađuju. Mi danas imamo neverovatnu podelu. Imamo jednu grupu onih koji su povlašćeni i kojima dozvoljeno sve, i grupu onih koji su počinjeni i za koje važe neka druga pravila, ili za one prve važe neka druga pravila. Dakle, ta prva grupa ljudi koja misli da je moguće privatizovati državu, koja se ponaša bahato, koja radi šta god hoće, za koje ne postoji odgovornost, koje nam se smeju u lice kada se ruši u centru Beograda Sava Mala tokom noći, kada moja draga koleginica Marinika govori o kriminalu i korupciji u Krušiku, kada se govori o uništavanju Telekoma, drogi u Jovanjici, ti nam se smeju u lice, jer za njih ne važe pravila koja važe za sve nas druge. To mora se promeni. Nama je potrebna pravedna Srbija, Srbija u kojoj ćemo svi imati iste šanse i Srbija u kojoj niko neće biti iznad sistema, nego će morati da odgovara za sva zlodela koje je učinio. I mi vam garantujemo da ako građani Srbije daju podršku ovim ljudima, da će i tekako oni biti upoznati sa time šta znači reč odgovornost. Kroz zakone koje ćemo usvojiti i kroz procese koji će se sprovesti. Moram da kažem još jednu lošu stvar, a to je da nas je toliko manje iz godine u godinu da je to, pa ne znam, ja bih mogao da kažem, ravno jednoj katastrofi nacionalnoj. Dolazeći ovde, gledao sam neke podatke, nas je ove godine manje u odnosu na prethodnu preko 120.000. 73.000 ljudi u Srbiji je manje zbog negativnog prirodnog priraštaja, a preko 50.000 je otišlo u inostranstvo. Otišli su najbolji. Odlaze nam lekari, odlaze nam profesori i ti ljudi odlaze da bi prehranili svoje porodice i s druge strane da bi mogli pristojno da žive. I po pravilu, oni su najbolji. Oni ostvaruju vrhunske rezultate samo zato što žive u zemljama u kojima postoji sistem kojim daje mogućnost da pokažu svoje znanje, svoje veštine i svoje kvalitete. Danas gledam u vestima kako se otvara još jedan klinički centar. I to je dobro. Sjajno je da se pravi. Ali ja pitam ove iz vlasti, ko će tu da radi? Koji lekari, koji doktori će tu raditi kad ste ih rasterali u zadnjih nekoliko godina? Tome se mora stati na put. Ljudi moraju da budu u prvom planu, moraju imati jednake šanse za sve i najbolji moraju da obavljaju najodgovornije funkcije u Srbiji. Ja verujem da ćemo mi to znati i umeti. Ovi ljudi ovde su ostvareni u svojim karijerama. Svako od njih je postigao vrhunske rezultate. Niko od njih nije danas ovde zbog interesa ličnog, već da pomogne Srbiji. Siguran sam da bi oni mogli da rade slično što rade i ovi koji su na bilbordima SNS-a. Ali neće. Izabrali su Srbiju, izabrali su budućnost, izabrali su da pomognu ovoj zemlji i stave se na raspolaganje. Želim vam sve najbolje, a 3. ako Bog da, da pobedimo. Živeli. Sada će vam se obratiti jedan od nas bez kojeg ništa od ovog ne bi bilo moguće. Molim vas da pozdravite jednog od neophodnih ljudi, rokera, demokratu i doktora
političkih nauka, Zorana Lutovca. Kažu mi prijatelji da najbolje govorim kad me iznerviraju. Nešto nisam video ovde neke ljude koji mogu da me iznerviraju. To sam i očekivao, pa sam napisao govor. Kad već nema ko da me iznervira, ajde da napravim govor koji neće trajati duže od 5-6 minuta. Pa da bude korisno. Promena iz korena, to je naslov mog govora. Dakle, to je onaj slogan iza kojeg stojimo u ovoj kampanji. Promena je ključna reč u Srbiji danas. Promena iz korena. Promena institucija, političke prakse, obrasca ponašanja, promena sistema vrednosti, političke kulture, promena svesti i savesti. I to nije ideološko pitanje. To je pitanje opstanka. Moramo da se menjamo i da menjamo svet oko sebe da bismo opstali kao društvo i politička zajednica. Pođimo redom. Pođimo od sebe samih. Ako svako od nas pođe od sebe samog, ima nade da su i druge promene moguće. Citiraću Zorana Đinđića. Ne može da se promeni Srbija, a da svi ostanemo nepromenjeni. Da bi se Srbija promenila, svako od nas mora pomalo da se promeni u svom pristupu problemima, u svom mentalitetu, u svojim radnim navikama. Jer Srbija, to je zbir svih nas. Završen citat. Ako budemo čekali da neko drugi završi poslove od zajedničkog interesa, nema ništa od promena. Niko umesto nas neće raščistiti nered u našoj kući, neće korov u našem dvorištu počupati. Bez toga nema ni demokratije, ni slobode, ni čistog vazduha, ni pitke vode, ni zdrave zemlje, ni zdravlja uopšte. Apatija i ravnodušnost, to je podsticaj za pljačku i korupciju. Plodno tlo za korov, povoljna klima za uzgoj korova. Vreme je da prestanemo da uzgajamo korov. Vreme je da ga iskorenimo. Samo solidarni možemo stvari menjati na bolje. Kada protestuju lekari, da im se pridruže nastavnici. Kada štrajkuju radnici, da ih podrže studenti. Da se svi pridružimo onima koji traže pravdu. Samo solidarnost Srbiju spasava. Kada zahtevamo da ne zagađuju vazduh, zemlju i vodu, iza tih zahteva mora da stoji odlučnost i istrajnost. Da stanemo jedni pored drugih. Da ne dozvolimo da uzbunjivače proguta mrak, kao što smo sprečili da se to desi Aleksandru Obradoviću. Dok ne izgradimo nezavisne institucije i vladavinu prava, jedino solidarni možemo da branimo naša prava. Živimo u zemlji u kojoj je rizično biti pošteni tužilac, policajac ili sudija, nezavisni intelektualac ili uzbunjivač. Danas je Srbija, nažalost, zemlja po meri organizovanog kriminala, a ne po meri slobodnog građanina. Nije Vučić toliko jak kakvim ga prikazuju njegova propagandna mašinerija. On to dobro zna, kao što zna da i mi to dobro znamo. Više nismo slabi, rastrzani, međusobno podeljeni, nahuškani jedni na druge. Ujedinjeni smo i spremni za pobedu Srbije.
pobedu normalne Srbije u kojoj ima mesta za sve naše razlike. Za promenu iz korena potrebni su nam ljudi spremni da se bore i za sebe i za druge. U ovoj borbi nema mesta za sebične. Ako hoćemo promeniti iz korena, potrebno je izbeći opasnu zabludu da nam je potreban Mesija ili pandan Vučiću. Nije ni Milošević pao 5. oktobra zato što smo imali Mesiju, nego zato što je napravljen široki društveni konsenzus da su nam potrebne promene. I što smo umesto velikog vođe, pravednika, anđela, izbavitelja, imali veliki broj odlučnih ljudi koji su bili spremni da se za te promene bore. I danas i bilo je krajnje vreme da se stvori široki savez i onih koji hoće da Srbiju učine uređenom državu, savez građana, udruženja, inicijativa stranaka. Posao pred nama zahteva mnogo aktivista i operativaca. Mudraca i savjetnika smo uvek imali dovoljno. I na kraju, glasno ćemo reći, ovaj put ne sme i neće da se desi da se promene svedu samo na kadrovske promene. Promena države i društva mora biti sistemska, mora biti temeljna. Prvi korak je pobeda na sledećim slobodnim izborima, zatim ilustracija, a onda promena iz korena države i društva. Srbija je naša prilika, a ne gotova činjenica. Od nas zavisi kakva će biti i koliko će trajati. Živela Srbija! Partija i bratija je prva shvatila da ona neće stati. Sada to zna i cela Srbija. Najhrabrija žena među hrabrima, nosilac liste Ujedinjeni za pobedu Srbije, Marinika Tepić. Dobar dan i hvala svima i znam da je tesno i znam da je puno naših kandidata za poslaničku listu iz Beograda, ali ovu sliku moraju zaista svi da vide. Evo nas, svi smo ovde zajedno i ovo je pobednički tim na izborima 3. aprila. Ovi ljudi znaju kako se voli i kako se vodi država. Ne lažima o ukradenim ličnim kartama, o opranim biografijama, ne partijom i bratijom koje su propastile sve čega su se dotakle, ne kumovima i kumovima. Naša parlamentarna lista, Ujedinjeni za pobedu Srbije, koju mi je čast da predvodim, sigurna sam da će osvojiti najveći broj glasova širom Srbije, širom svih naših gradova, zato što ljudi žele promenu iz korena i zato što veruju u naša 4 stuba kampanje i programa oko kojeg smo se okupili. A to je pravedna Srbija, to je ekonomski patriotizam, to je čovek na prvom mestu i to je život ispred politike. I sada dodajemo i 5. stub, Tiki, hvala na sugestiji, a to je pobeda na izborima, jer bez 5. stuba nema ispunjenja ni ova 4.
verujte mi, to je jedini način da oporavimo i Beograd i Srbiju koje se dave u korupciji. Podaviš ovu našu zemlju u korupciji. Od davanja mita za upis deteta u vrtić do vazduha koji dišemo, sve je korupcija. I vi to u Beogradu takođe dobro znate. Posljedice korupcije su i ovakav metro, i ovakva spalionica u Vinči, i fantomska železnička stanica, i Savamala, i Beograd na vodi, i nelegalna gradnja, i kriminalna nadgradnja, i rušenja svih simbola Beograda da bi prevarni pobednici pisali svoju nakaradnu istoriju. I meni beskreno teško pada, iako nisam rođena Beograđanka, što gledam šta se dešava sa našim glavnim gradom. Ovde u Beogradu sam završila osnovnu školu i moj filološki fakultet davne 95. godine i verujte mi, a mnogi se dobro sećaju, ni tada, u ratnim godinama, u teškim godinama, u mračnim godinama nije Beograd bio zaposednut doslovce od strane mafije i kriminala kao što je sada. I zato moramo... I zato moramo na ovom zadatku biti zajedno. Petica u Beogradu i podrška našem profesoru koji vodi listu, Vladeti Jankoviću. Petica naše parlamentarne pobedničke liste. Odličan 10. To kad se spoji, to je pobeda. I verujte mi, jedno bez drugog ne može. Jedno bez drugog neće ispuniti svoj cilj do kraja. Jako je važan ovaj savez i jako su važni ovi rezultati na obe liste. Jer republička vlada, neke Ane Brnabić, opstruisaće novu vlast u Beogradu ukoliko dozvolimo da opet imaju svoju vladu. Parlament Rističevića, Orlića, Sandre Božić promeniće zakon o glavnom gradu, uzeće vam nadležnosti, ako im ponovo dozvolimo da imaju većinu u tom parlamentu. Beogradu će vezati ruke, a Srbiju će unakaziti do nepopravljivosti. I zato je ovaj savez pobednički savez. I zato ove dve petice moraju da idu rame uz rame, jedna uz drugu, do konačne pobede. Koliko smo odlučni na ovom putu i da nećemo stati, vrlo dobro zna i Aleksandar Vučić. Samozvani despot, čovek koji je umislio i, nažalost, uspeva mu da sprovodi da sve od njega zavisi u ovoj zemlji i, verujte mi, neće prezati do poslednje kapi tuđe krvi, naravno, da brani svoju vlast. Jer oni znaju da će samo ostankom na vlasti ostati na slobodi. Oni znaju da ćemo otkriti i raskrinkati svaki sumnjivi ugovor, da ćemo revidirati svaki sumnjivi koruptivni sporazum, da ćemo svaku kombinaciju partije i bratije isterati do kraja i ne samo otkriti i ne samo vratiti građanima ono što je njihovo, već će morati da odgovaraju svi oni koji su se upleli u ovu mafijašku hobotnicu. I zato će želeti da pokradu i ove izbore, na to su već spremni, to znamo, to ne smemo da im dozvolimo. I zato će pokušati da zastrašuju ljude preko svojih medija, ne dajmo im ni to. I uvek, i ovim privodim kraju, želim da pošaljem i preko vas i preko svih jednu ključnu poruku. Ne verujte kada vam kažu, ćuti, može i gore. Ne, reci i bori se da bude bolje. I zato vas pozivam da 3. aprila podržite ove ljude, podržite ovu listu, podržite i listu s brojem 5 u gradu Beogradu,
da podržite znanje, pamet i ove heroje i da zajedno promenimo Srbiju iz korena. Hvala vam svima.